Predškolci se uče humanosti. Mališani koji pohađaju kreativne radionice Dečijeg centra u Čajru okupili su se oko projekta kojim žele da obraduju korisnike ustanove Mara za dnevno zbrinjavanje dece i odraslih ometenih u razvoju. Pravljenje čestitki i novogodišnjih ukrasa i figurica samo je prvi korak. Pomažu im vaspitači, roditelji, bake i deke, pa i tetke, kako bi što uspešnije realizovali svoje planove. Čestitke. Sa drugarima? Aha. Iz školice. Ja ću da pravim čestitku sa drugarima. Čestitku. Svake godine učestvujemo u ovim kreativnim igronicama. Oni uživaju? Uživaju, evo, on obožava, evo, ponovo pravi i gleda i kući i sprema se svaki put za školicu. Pahulje, Deda Mraz, mesec, auto neki i srce. Svoje rukotvorine će na internom bazaru menjati za poklone koje će odneti u Maru, a darovaće im i novogodišnju predstavu. Da negujemo kod dece humanost, jer prosto taj aspekt je nešto što tokom svakog detinjstva i razvoja bi trebalo da se stavi akcenat i taj neka vrsta i porodičnog rada gde učestvuju i deca i vaspitači, da prosto zaokružimo tu celinu sada pred predstojeće nam praznike. Ovakva humanitarna radionica organizuje se treću godinu zaredom.